bavim se voćarstvom, plantažu jagode i već dve godine mraz čini svoje, pa sam rešio da to korišim za plastenik. I mislim da je bolja cena, ne mislim nego sigurno bolja cena, kako mnogo će nam značiti, pošto evo dve godine uzastopno mraz uzima svoje, tako da nadam se pod plasteniku da zadržim proizvod.